Kad vam onomad rekoh da je jedina grupa glagola u francuskom jeziku na koju možete da računate, da će uvek se menjati onako kako ste naučili, prvobitno jeste grupa glagola na er. To smo završili, imate par videa unazad, pogledajte, savladajte, najbrojniji su, najlakši za učenje i već ste dosta toga savladali u francuskom ako to završite. Sad, setite se ovog što sam vam rekao. Jedina pouzdana grupa glagola gde ćete uvek biti sigurni 99,9% da ćete ispravno promeniti taj glagol. Dakle, grupa glagola na er, jedina pouzdana. Idemo sad na jednu manje pouzdanu. Dobro večer, dragi moji, ili bolje rečeno, dobra vam noć. Dobrodošli na moj kanal, ja sam Vujadin Jeremić. Druga grupa glagola, pomenu smo to u onoj podeli, jeste grupa glagola na ir. Opet moram da vas podsjetim, jedino sigurna varijanta su vam glagoli na er. Kad uđete malo u štos francuskog jezika, razumećete zašto ovo ko zna koliko puta ponavljam. Sad smo došli do ove druge grupe, dakle ako je jedina pouzdana ona na er, ova nam i nije tako pouzdana. Ali opet ne želim da vas plašim. Ako hoćete da se držite gramatike, da malo googlate o grupama glagola, tad ćete se uplašiti. Ja vam savjetujem, nemojte to da radite ako ste na početku. Slušajte mene ovako neskromno. A mislim, proverljivo je. Idemo, dakle, mi na tu grupu glagola na ir. Dakle, ja ću vam ovde dati 3 različite grupe glagola unutar ove jedne. Eto, već vidite da je malo komplikovanije od one grupe na er. Ne znam što stalno pričam glupe, valjda ne volim gramatiku, pa glupe ispadnu. Podele, a i razumete zašto. Ili ću vam reći ako ne razumete. Dakle, već unutar ove grupe najmanje, to su 3 grupe koje sam ja izabrao, grupe glagola na ir, koje se različito menjaju. Tako da, obradit ćemo uz 2 primjera iz svake od te 3 grupe. Tako da, idemo na prvu grupu glagola koje se u francuskom jeziku završavaju na ir. To su glagoli tipa finir ili choisir. Može i obe, rekoh 2. Finir i choisir. Dakle, imate ir na kraju. I sad kako ćemo da promenimo tu grupu glagola u prezentu? Pa ići će ovako. Jedan ću vam dati kao primjer. Drugi se menja isto. Dakle, idemo sa finir. Finir ćete u prezentu menjati ovako. Je finis, tu finis, il finit, elle finit, on finit. Jednina. Množina. Nous finissons, vous finissez, ils finissent, elles finissent. Ako ste dobro pratili, ja verujem da jeste, primetili ste ovde da se nešto dešava u množini. Neću da vas opterećujem time šta, kako i zašto. Samo zapamtite da tu imate, čuli ste već, jedno iss pre nego što stavite one uobičajene nastavke koje smo već naučili, jer tako, kroz prvu grupu glagola, kroz moje stare videe, dakle, imat ćete, pogubih misao, nebitno, dakle, je finis, tu finis, il finit, elle finit, on finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent, elles finissent,
rekoh vam, setih se, da imate tu iss pre nego što dodajete uobičajene nastavke za množinu, koji su univerzalni i samo 3 izuzetka ćete tu imati, dakle, ons za prvo lice, es za drugo i ent za treće. To vam je uvek tako. Ali, ovde ako ste primetili, niste imali, pošto imamo je finis, tu finis, il finit, elle finit, on finit, niste sad imali nous finons, nego ste imali nous finissons. Dakle, samo zapamtite da će kod ove grupe glagola da vam zagrebe u uši to jedno is pre nego što stavite uobičajene nastavke koje već znate za množinu, je tako? Tako je. Ons, es, ent su nastavci, ali kod ove grupe glagola finir, choisir, obéir, grandir i tako dalje, morat ćete u množini pre nego što dodate nastavak ons, es ili ent da napišete to i s. Završi smo. Mi prvu podgrupu glagola na i, r. Finir, obéir, grandir, jaunir, šta god. Dakle, ovde je karakteristika ta da imate i s u množini pre nego što dodate ons, es ili ent. Mislim da sam dovoljno puta ponovio. To je to što se tiče prve ove podgrupe glagola na i, r. Idemo na drugu. Druga podgrupa glagola na i, r. Na kraju ću vam sve olakšati. Znate da to već sam se izveštio da radim, kako da vas ohrabrim ako me slušate, da vam bude lakše. Ali ajmo da pređemo ovo. Nekom treba za školu, ispite, testove, a ovaj, b, onaj i tako dalje. Dakle, druga grupa glagola, podgrupa glagola na i, r, jesu glagoli tipa sortir, dormir, partir. I promenit ću vam opet jedan, što sam prvo rekao, sortir. Idemo. Je sors, tu sors, il sort, elle sort, on sort. Množina. Nous sortons, vous sortez, ils sortent, elles sortent. Šta je kod ove grupe glagola karakteristično? Samo kratko, neću da vas dajem gramatikom. Pa primetili ste i sami. Imamo u jednini sort, sort, sort. Dakle, nekako vidimo kao osnovu s, o, r, pa onda dodajemo s, s, t. Ali u množini nemamo soron, sore, sora, nego sad odjednom osnova nam je s, t. Ne savjetujem vam da zalazite u ovo područje, samo ovo zapamtite. Dakle, jedna je osnova, jedan je radikal za jedninu, drugi je za množinu. To je karakteristika, osobenost ove podgrupe glagola na i, r, tipa sortir, partir, dormir. Dakle, još jednom, glagol sortir i bilo koji iz te podgrupe menjat ćemo je sors, tu sors, il sort, elle sort, on sort, nous sortons, vous sortez, ils sortent, elles sortent. Završili smo ovu drugu podgrupu. Sad ovdje imamo nešto zanimljivo. Naići ćete na nastavak i, r kod ove sledeće grupe glagola koji ću vam dati. Vidjet ćete i, r, ali ako se sećate podele glagola na 3 grupe, jedna je prva je na r, ona je najjednostavnija, najpouzdanija, drugu upravo obrađujemo, to je i, r, treću smo sveli na r-e, je tako? Ali, ova podgrupa glagola na i, r, a to su glagoli tipa venir, tenir, njih svrstavamo u treću grupu, a oni imaju nastavak i, r. Eto već nečega što može da vas zbuni ako to dozvolite. Reći ću vam na kraju kako da ne dozvolite. Za vas kojima to treba, koncentrišite se i pamtite. Dakle,
Uzmimo jedan primjer iz te treće podgrupe glagola na ihre, ihre, vi vidite ihre, i sada ne uklapa se u ono prvo, u ono drugo. Za ovo sam naučio nešto treće. A šta sam naučio? Pa, naučio sam da menjamo glagol venir, na primjer, ovako. Je viens, tu viens, il vient, elle vient, on vient. Nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. Sad ćete imati dole napisano, to znate, uobičajeno. Dakle, isto ćete tako menjati i glagol tenir. Glagol je na ir, ali po karakteristikama kojima neću da vas smaram, spada nekako u treću grupu glagola koju ćemo obraditi za par dana. Nakon što opet nešto ubacim što nije suva gramatika kao ova lekcija, i to mora da se radi u sadašnjem učenju jezika. Nadamo se da će jednog dana to da se promeni i da nam najmanje pominju gramatiku. Vam pominju gramatiku u školi, nego za tipa 4 godine osnovnog školovanja, kad počne da se uči jezik francuski, uglavnom se od 5. kreće da uči. Za te 4 godine da ne spomenete reč gramatiku, da se malo drugačije jezik uči, pa vi biste procvetali. A šta se dešava? Posle te 4 godine, daj Bože, ako znate da kažete je m'appelle i comment t'appelles-tu. Pričam o školskom sistemu. Ne mogu da ga se ne dokačim. Bio sam u njemu, poznajem ga. Znate ga i vi, posebno vi mlađi koji ste sa mnom, učenici, bivši učenici. Dakle, da ne širim dalje, obradili smo mi ovim, sad ću vam reći kako smo to obradili. Dakle, još jednom ću vam ponoviti. Obradili smo drugu grupu glagola, veliku grupu glagola u francuskom jeziku, glagole na ir. Pa smo prvo naučili da postoji jedna grupa glagola koji će se menjati kao finir sam imao. Dakle, fini, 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 finissons, finissez, finissent. Obratite pažnju na ono is pre nastavaka za množinu. S jedninom je sve u redu. Obradili smo drugu grupu glagola, opet je ir, zato vam kažem jedina pouzdana, ona na r, nje se držite 100% u nju, verujte, ovde se malo potrudite da ovo raščlanite, a na kraju ću vam reći kako da sve to izbegnete. Dakle, dođu smo do druge grupe glagola, je tako, tipa sortir, dormir, partir, i tu promenili smo glagol sortir. Dakle, je sors, ne, sad ću vam reći samo oblike, znate lične zamenice, ali tako, obradili smo ih taze, vratite se, ako ste zaboravili, ja na početku ste. Dakle, u jednini bit će sort, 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 u množini sortons, sortez, sortent. Kratko jednu stvar zapamtite, ako vam nije previše. Dakle, radikali su, osnove su drugačije. Drugačija je za jedninu, tu imate samo sort, pa nastavci sa st, a u množini imate sort, pa onda naši uobičajeni nastavci, ons, as, and. Završili smo i ovu drugu podgrupu, završili je davno, nego i sad ponavljamo. I imamo treće, dakle, one koje možemo da svrstamo i svrstavamo ih u treću grupu po nekim karakteristikama promjena, dakle, glagoli tipa venir, tenir. Promenili smo venir, gde je bilo viens, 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 venons, venez, vienne. I sad, pošto mi obradismo ovu grupu glagola na ir, pošto sam već toliko puta pominjao i neću prestati da pominjam kako ja mislim da jezik treba učiti. Konkretno, kad je ovako nešto komplikovano i stvarno, probajte da googlate grupe glagola na francuskom jeziku. Kako poznajete engleski, možete preko engleskog.
Ne znam na našim jezicima koliko toga postoji, ali na engleskom ćete naći svašta. Uplašit ćete se, zato vam kažem i pozivam vas, držite se moje metode onoga što vam kažem. A sljedeće što ću vam reći je ovo. Dok vi popamtite sad samo ove 3 stvari koje sam vam rekao unutar jedne grupe glagola na ir. Dok vi sad zapamtite da je ovo grupa glagola, pa morate zapamtite šta spada sve u tu grupu glagola, koji su to glagoli, osim ove 2-3 koje vam ja dam. Dakle, dok vi to zapamtite, pa ovdje mi je bilo is, it. Ovamo sam morao neko iss da stavim pre nastavka. Iss, samo pa pamtim iss, dobro, pre nastavaka staviti to i tako dalje. Dobro, naučio to sa ladom. Onda, idemo, koja beše ono druga neka podgrupa, ima ono kao sortir, partir, dormir, šta beše tu radim, nešto se razlikuje. Šta se beše tu razlikuje? Jeste, da, setio sam se, ovamo mi je jedna osnova za jedninu, sor, a za množinu drugačija, sort, sorton, sort. Dobro, memorisao sam to. U redu je, čekaj, koji beše još tu ide glagol. Ovo dobro, zapamtio sam. Idemo na 3. grupu, pa tu se sad setite i ja, tu beše nešto, na ir je, ali po karakteristikama više spada u 3. onu grupu, a to beše ona grupa, kako beše 3. Na r, i kako menjamo beše taj venir, viens, venez, vienent, a u se razlikuje, pa ček sad da vidim sad zašto je to tako i bla bla. Maltene za ovo vreme, dok sam vam ovo iznosio sad, sa već vidite kojim tonom, ono što će vam olakšati. Ljudi, ne učite, daj Bože, da učite 5 ili 10 glagola dnevno, to su oni vredniji, uglavnom to ne radite. Ali naučiše nas da mora da savladamo ovu gramatiku. Pa dok sam vam ja ovo ispričao, dok vi savladate sva ta pravila, pa to, gde mi je jedna osnova je ovde, kod ove grupe beše razlikuju se osnovne, kod ove dodam iss, ovo je kao 3. Samo ovo uradite. Ne opterećujte se gramatičkim podelama. Jer vam treba glagol sad poći, krenuti, doći, dolazim u toliko sati. Šta smo pomenuli? Završiti. Nešto završam, treba završim projekat. Ljudi moji, dok sva ova pravila pokopčate, dok napravite razliku, dok ih razvrstate, pa vi ste sve ove pomenute glagole ovako naučili. Bez razmišljanja, zašto mi je sad u glagolu finir? Fini, finissant, finisse, finissa. Boli vas uvo. Zašto? Šta radi tamo ono iss? Zašto je ovde sad su is nastavci, a tamo posle ćemo imati kod partir, dormir, st, a ne is, it. Pa onda ćemo imati drugačiju osnovu. Pa će one 3. grupa pomenuta, jeste na ir, ali dođemo po karakteristikama kao alo, ljudi. Alo, valjda će neko nekad ove buduće generacije, verujem u neke od vas, mladih, koji sa mnom učite, neko će možda isto da se odluči. Eto, ja to još ne uradih, nisam siguran, možda ću za 4-5 godina ili već, da samo svoju metodu, samo svoj način učenja jezika vam predočim, gde će gramatika biti nulta, a gde ćete u hodu učiti glagole. Dakle, razmislite, da li sam u pravu ili nisam? Da li vam je lakše sva ova pravila sad da popamtite, koja sam vam rekao, unutar samo jedne grupe na ir, ili vam je lakše, bato, kad nađete neki glagol na ir, da kažem, otvorite rečnike, to je super ako neko ima, izguglajte, nađite promenu tog glagola, ukusite, odmah ga zapamtite, odmah naučite. Glagol izaći, je sors, tu sors, il sort, nous sortons, vous sortez, il sort.
boli me uvo, koja je osnova. Pa je ovdje različita. Pa boli me uvo što tamo u nekoj drugoj grupi, podgrupi glagola na ir je nešto drugačije. Pa tamo mu dodajem ovo, pa vam mu dodajem ono. Pa čika gramatičari rekoše to i rekoše ovo. I dok ja popamtim sva ta pravila, ja na kraju ne znam da beknem. Moći ću da vam izdeklemujem sva ta pravila, ali neću moći da sklopim 3 rečenice. Tako da, eto ono obećano olakšanje s početka. Ljudi moji, učite ono što vam treba. Tog trenutka, tog datog trenutka. Treba vam glagol doći, poći, prevrnuti se, otići, spavati, ručati, što god. Pa naučite ga. Naučite ga i ne opterećujte se zašto je tako. Naučite, brate. Izlazim, glagol izaći. Ja izlazim, ti izlaziš, on izlaziš. Sort, je sors, tu sors, il sort, nous sortons, vous sortez, il sort. Gotovo. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Gotovo. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Jer vam je lakše da ove 3 stvari, ova 3 glagola zapamtite ovako, kako sam vam rekao, da znate sve oblike odmah, ili da sad analizirate, a zašto mi je u ovom ovo, a zašto mi je u onom ono. Nadam se da se razumemo, znam da se razumemo, uživajte u učenju, ovo beše jedan, trebalo je da bude suva gramatika, bila je suva gramatika za vas kojima to treba, ali za sve one prosječne koji žele da savladaju francuski jezik, da se snađu ako su tamo možda u frankofonoj negde zemlji, slušajte mene. Kad vam zatreba taj glagol, naučite sve oblike i zaboravite što sam ovde rekao, osim ako vam ne treba za neki ispit ili za školu. Hvala, dragi moji, što ste sa mnom, što učite sa mnom. Ljubim vas, vidimo se vrlo brzo. Ćao.